Prostor koji se nalazi u novobeogradskom bloku između hotela Hajat, Sava centra i Genex apartmana je bio jedna od najpoželjnijih lokacija u gradu, ali za one koji tu budu gradili je i velika odgovornost, jer su neki od najboljih srpskih arhitekata gradili već postojeće objekte, profesor Ivan Antić i Stojan Maksimović između ostalih. Posle konkursa veliki zadatak za izgradnju Savograda dobio je arhitektonski tandem Mario Jobst i Miodrag Trpković. Izuzetno poštujemo profesora i akademika Antića i gospodina Relju Kostića i ceo ovaj ambijent odiše jednim visokim kvalitetom, jednom uređenošću. Mi smo naravno na ovom relativno malom prostoru imali veliki zadatak. Činjenica da radite u jednom od najznačajnijih blokova novobeogradskih u kome se nalaze najznačajnija dela novobeogradske arhitekture, autora kao što su akademik Antić i autora kao što su Stojan Maksimović, vas obavezuje da vrlo pažljivo krojite, merite i postupate po saglasno okruženju i prethodnicima. Što smo želeli, to je da oslobodimo ugao. Vrlo je česte događaj da uglovi u stvari zatvaraju prostor i naša želja je bila jednostavno da ga otvorimo. I naš koncept i naš rad je i dobio naziv na konkursu Dijagonala. Mi smo jednostavno napravili dijagonalu, očekujući da će na kraju te dijagonale u nekoj budućnosti da se pojavi jedan drugi objekat umesto ove sportske dvorane. Jedna od ključnih odrednica kompleksa koji se sastoji iz 3 povezana objekta jeste trougaona struktura u osnovi građevinske postavke. To je ono što prati trougaone postavke nekoliko objekata na susednim parcelama. Ta matrica je izazov, ali je svakako i zadovoljstvo. Krojili smo je sa puno pažnje i uspjeli smo da ono što je kvalitetan poslovni prostor iz te matrice trougaone spolje prenesemo u unutrašnji prostor. Mi se nismo naturali, mi nismo pokušali ono čuveno ja pa ja, znate, nego smo koristili i prilagođavali se, koristili smo rečnik, elemente koji su u okruženju. Nismo želeli ni da naš investitor bude agresivan, a naravno niti smo mi mislili da treba da izmišljamo neku arhitekturu koja će da se pamti za sva vremena, nego arhitektura koja potvrđuje ovaj kristalni sistem koji postoji ovde baš u ovom bloku. Kada se zgrade pažljivije pogledaju, vidljiva je sličnost sa nekim elementima koji se nalaze na susednim zgradama i želja da nova arhitektura u celom kompleksu zgrada ne bude nametljiva ili agresivna. Pazili smo naravno i da stakla i ostali elementi ne budu agresivni, da ne budu nametljivi, da ne bude nešto da nije u kontekstu. I mislimo da smo u tom smislu uspeli. Iako je Savograd prepoznatljiva celina, svakom pažljivom posmatraču je jasno gde se nalaze kancelarije, a gde prostori za stanovanje. Dakle, funkcija unutrašnjeg prostora je čitljiva na fasadama kompleksa. Kada se radi o različitim namenima objekta, ovaj objekat ima svoj poslovni deo, ima svoj deo koji je stambeni, odnosno deo poslovnih apartmana i morate da sa istim stilskim, da kažem, rukopisom pomirite te dve različite funkcije. Ovi poslovni apartmani, to je jedan vid stanovanja bogatijeg i možda je tu negde neka mala razlika da se uoči šta je čisto poslovanje, a šta je stanovanje ili poslovno stanovanje. Ljudi koji rade u poslovnim objektima imaju značajnu vezu s unutrašnjošću, imaju duboke vizure i osjećaju se kao da rade u kompleksu. To je bila ideja koju smo preneli s polja kao unutra. Naša želja je da imamo prirodni osvetljaj i prirodnu ventilaciju i da jednostavno oni ljudi koji žive i rade unutra, da su oni zadovoljni, da nemaju klaustrofobiju.
Pored velikog pasaža koji poslovnu zgradu oštro deli na dva dela, upečatljiv deo identiteta celog prostora su velike konstrukcije oko antene i horizontalne šiljate ploče na uglovima, koje ljudi uglavnom prepoznaju kao krila. Zbog čega se one nalaze na tom mestu i šta predstavljaju? To su elementi koji su, da kažem, već provereni ili su u nekoj varijanti primenjeni na drugim objektima. Nije čudo da se ponavljaju i ne mislim da je to nešto loše. Bitno je biti prepoznatljiv, ali opet uvek, da kažem, jedinstven kod svakog novog objekta. Da ispričam jednu pričicu, da nam je Olja Ivanjicki rekla da smo u stvari napravili prodor pravca seobe ptica sa severa na jug. I moguće, ako želite tako da posmatrate stvari, da su naši objekti u stvari zamrznute čaplje, jedna čaplja koja pokušava da uzleti, a znamo da arhitektura ne leti. A ovde na kraju je kao da je čaplja podigla svoj kljun i glavu i prati i pozdravlja te ptice koje odlaze. Naravno, ovaj motiv ovde, on je jedan mali, sasvim mali omaž ruskom konstruktivizmu. Kvalitet izvedenih radova je zaista impozantan i redak za današnje investicije u ovom gradu. Svi su zadovoljni. Investitor, mi kao projektanti, očigledno i oni koji su postali korisnici, odnosno kupci prostora u Savogradu. To je ideja za koju bi mi projektanti ovako vrlo rado se opredelili u svakoj prilici. Nažalost, malo je takvih investitora. Očekujemo uvek da čujemo reakcije onih koji prolaze, onih koji koriste i naravno ako su korisnici zadovoljni, ako su prolaznici zadovoljni, ako oni koji dolaze tu na te poslovne sastanke i doživljavaju kuće na jedan kvalitetan način, mi mislimo da je onda naša arhitektura uspela. Savograd je jedan od novih poslovnih prostora na Novom Beogradu. Vrednost lokacije, odlično urbanističko rešenje i kvalitet izgradnje čine ovo mesto vrednim i za one koji se bave ozbiljnim poslovima i za one koji svoj boravak mogu da obezbede u poslovnim apartmanima.